Samo da dodam vezano za ovo, za mene je ovo pravno nasilje, ovo što se danas desilo de facto i de jure nepoštovanje poslovnika, zakona, ali šta se provuklo i na šta još niko nije obratio pažnju. Sve komisije, radna tela, uvek imaju po 5 članova, to je standardno po poslovniku. U ovom trenutku Vasić je izabrao tročlanu komisiju za kapitalne investicije. Reč je o velikom iznosu novca koji oni hoće da troše bez kontrole i bez uvida ostalih. Zbog toga smo mi odsečeni od svih radnih tela da ne bismo videli kako zloupotrebljavaju novac i da ne bismo to mogli da prenesemo građanima. Ovo što su uradili danas, ispod svakog nivoa, ispod svih demokratskih principa.